Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo. Danas ćemo igrati Minecraft. Dakle ljudi, ovo je treća epizoda. Posle druge epizode smo odlučili snimim još jednu. I da, samo je moj brat Filip i ću kaže nešto. Kao i uvek, on bez mene ništa ne važe. Da, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne znaš da broj presjeno. Jedan red po 6. Sad ćemo mi to sve ovako. Ovo je brain. Sad ćemo mi to sve ovako da posadimo. Možda je bolje da staviš bakre, neće morati da se ladi, ali brže rastu biljke. Znaš, Stvarno. I to dole u toj dubini bolje stavi još jedan red zemlje da ti ne bi propadalo. ma neće. Da nađemo kosku. Da. Na lako, nije da ništa. Ma dobro, ba ne ovako, nego možemo ostanem bez hrane, nekad ništa. Dobro, a u ovoj epizodi nećemo samo praviti, nećemo samo praviti farmu ovako, nego pravit ćemo i farmu sa životinjama. Jer kada snije pšenica, ovo ćemo životinje minu to. Možda ovdje imaš nešto. Tako da vidjet ćemo beskonačnu hranu, tako da kažem. Možda imaš kao u onoj maloj pećinici, možda imaš neke rude. Nema veze. Idem prvo da stavim malo narana. Idemo. Ja ne znam kako počeo. Stavit ću ovo časno drvo. Znači kad napravim jednu kapicu. Vidi god, neću ovdje jedan. Obično nekad nalacim na ugalj, znaš. Da, i ugalj će nam trebati sada. Ne, puno. Jedan ugalj, 8 stvari. I evo ga! Konačno. Koliko smo izgovarili ugalj, odmah ugalj. A kada krenem da ga kopaš, ne ostaje, znači nikad. Do, možeš da kopaš cijelo dana. Sigurno imaš jedan. Ovo je najbolje. Na gore, dobro, na gore, pa ovog nema. Vozi miška. Još jedan ugalj. Imam puno uglja. I više nam ne treba ugalj. Pun stek. I to cijelo čezniči. Samo uglj. Mogu ti to. Koliko nađeš na jednom Pa i mjestu. iron isto. Da, i iron. I on može mnogo da se nađe. Šta se koristi X-ray? Da, sad nemaš više. Da, ja imam na 1.7.2 X-ray, pa sam odabrao ovu verziju, idemo sad na nešto, idemo. Sad nam trebaju... drva. Drvo isto rema. I naravno, tu je moj brat drvoseča. On tipa drva. Da. Baš si duhar. Eno je. Oh yeah. Moram pogledam farmu malo bolje. Moram sve one smenke padine ako mi izrastu. Jao, i mislim da mi je izrasao barem jedna pšenica, a nije. Dobro, nema veze. Tu sam kopao, tražio sam woodland, da se sjećate. Nije bitno, čekaj samo da vidim da mogu da nađem
kremen, evo ga, Evo ga, 2 dva. kremena, dovoljno. Nisi uzeo jednu. Mislim kako sam... Sad ćemo ovo sve uzeti. Sad ću sve lepo da posačiš. A neka tamo... Vidiš gdje ostavimo ovdje baklja. Kaj mogu nađemo kosu, gdje će uopće? I moj baklja drvo sluša. Da. Ja u akciji. Nije, pada noć ono, brate, ne mogu da gledam. Ne slažem. A moram, što sam pod drvom, ne, pod drvom. Ono ste, ne kuće. Malo je sad zalagovalo. Ali dobro. Samo Nema veze. Da. Ono mora da mi lazi barem jednom, 2 puta. Epizod. Na kiru. Ne, na kiru. A možda da uđe snijem, ne pojde. Da vidim. Vrlo do toga. Uzmi još zadanac. Ne treba više. Evo, da. Ono mali cijelo na snijem. To je vidim. Žlice je sasvim dovoljno. A imamo 3 mladice. Sve ću da posadim. Nemoj dobro da sad ideš. Što? Evo ja. Uzmi još jedan drvo, tamo će. Još opatu. Evo pre. A nemaš to opatu da... Kave. Kamen. Da. Ja sam što se tiče Minecrafta, ja sam amater. Stvarno, nešto ne. Šta ti? Amaterac. Šta? Amaterac. Znaš šta je amaterac? Ono što vam ste ljudi stiže ovo. Dole imaš ovo. Jao, jabučica. Možda napravimo zlatu jabuku. Da, ali mora da skupimo zlato. A ti imaš neka? Ne, idemo sad ovaj bre. Evo da još jedno. Nađemo... Evo, sad ću ja kući kod njih. Ne, nije tamo kuća. Pa znam da mi nego. Ajde, Samo ti imaš sad paticu. Samo pozimo ovaj space. Space, mnogo. Mnogo. Što je mikrofon... Uzezam. Izvinite ako se čuje mnogo jako. Ako čujete na primjer zvuk miše ili ako se čuje, zato što snijem na laptopu. I gore imam jedan ugrađen mikrofon. Čak, nemam sad prvo. Dobro, nema veze, mi šta, ja volim tako mogu... Zbar to vrta. Šta vam sad Kao? treba? Čekaj da mi još je stavljena. Uzmi to, Drvo. baklja mi treba. Sad ću ja postavim farmu. Čekaj, Šta ću sve? stavim nekoliko ugla. Dispatch. Neka su ugli, neka Pa ugli. da. Ne sad da postavimo farmu. Mislim da pada noć. Mislim da ćemo završiti epizodu i hoćemo... Stvari, mogu da skoro Može još malo, boga. Ajmo, 2 minuta. I da, super što si uzeo ovo. Treba će nam mnogo ovoga jer pravimo farmu. Pravim ogradu. Razumiješ? Ne pravi se tako ograda. U 1.8.1. Da, ali mogu 100%. Da, ne znam kako se pravi. Ali Ne ne pravi se tako. pravi se bre! Kako se pravi bre? Ovako, daj da vidiš. Kako? Samo mi kaži. Tu ide 2 ova. I tu 2 ova. I 2 drveta. Kako nije? Ja ne znam kako da napravim na 1.8, ja sam uzela 1.7.2. 1.8 tu stave se dve... Ovo sad ću vam praviti nuli. Ne, gledaj. Tu se stave... Samo što piće ide, to znam. Ne. Ne, daj, pogledat ću
YouTube. No i to je bilo sve što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećem videu. I naravno ako vam se svidjelo video ostavite like, share i subscribe. Ćao! Ćao!